Ćao ljudi, dobrodošlo i video, dobar dan, želim svima vama, vi koji ste upravo ušli na video i vi koji ga gledate. Želim da odgovorim na par pitanja koje mi ljudi postavljaju često i neću sad kao ono ostali da dođu da izbace komentar pa da odgovaram, već ono, odgovarat ću ovako kako sam čitao. Moram da smanjim još muziku, nadam se da nije muzika preglasna, da ne čujem sebe, to mi mnogo smeta. Šta mi se desilo, ljudi, ovako, ne znam, kako da vam objasnim i skratim priču da bude što kraće, bar u 10 minuta da objasnim. Ljudi moji, došao sam na YouTube, jednom davno sam rekao pomozite mi da bi ja pomogao vam u smislu budite tu, podržite me, lajkujte stream, donirajte, uradite šta god je u vašoj moći kako bi pomogli, pa makar to bio jedan lajk. Da bi ja kasnije mogao da budem u mogućnosti i počnem da zarađujem na YouTube u toj količini meri da svaki dan dropam od 10-50 akaunta, 100 akaunta, nije bilo granica kad je bilo da se kupi na legit mestima. Također i V-Bucksa, ono, posljednja 3-4 mjeseca bilo je dropano 100-200-300 hiljada V-Bucksa. Nije sada flexam, ali hoću namestim poentu. Niko ne kaže da je tome došlo kraj i tako dalje, ono, vidjeli ste da ne radim puno giveaway-a. Radim poneki giveaway ponekad. Desilo se to da... kada Joker dođe i kaže mi dolare, ljudi su govna, ja to nisam verao. Mislio sam da su svi zaslužili pomoć, da svi ljudi koji su tu na YouTube-u se trude i smatrao sam ih kolegama, smatrao sam ih ljudima koji, ne znam, su tu isto na YouTube-u kao ja i žele zaraditi novac, žele uspeti nešto. Za mene lično nije samo novac u pitanju ovdje, već zabava, ono što se ima naučiti, preneti na drugi itd. itd. što na kraju dovodi do toga, a kako dolare se tako ponašaš, psuješ isto kao i oni. Neki youtuberi vređaju i majke i oce i decu i tati i mame i porodici i sve ostalo. I onda njima dođem i kažem jebem ti ženu. Šta hoću da kažem? Kada sam došao na YouTube prvi put, mislio sam da YouTube pravila se moraju poštovati, a moraju. I da tu nema zajebancije, da ako prekršiš pravilo, vređaš nekog ili slično tome, da ćeš biti sankcionisan i da ćeš snositi određene mere kažnjavanja, je li tako? Dok se nisu desile određene stvari, pa sam primetio da apsolutno nema tu ko šta nešto. Neko ti uzme ceo video, prekopira, YouTube, ba, ono, može i da boli kita, a može i da ne boli. Neko ti vređa tatu, mamu, šta god, bolesno ukućane, niko tu ne reaguje, ništa se dešava, ne dešava. Tako da sam ja morao da reagujem. Tako da sam, nikada nisam slao nekom da se dislajka video, da se grifa, da ovo, da ono, dok oni prvo nisu meni i prvo bih zamolili danima da prestanu, oni ne bi stajali. Također, pomagali smo mnogima od najmanjih youtubera, pa ono, sad su neki veći. Boostali smo mnogi ljude da u 1000 saba više ne mogu na ovim prstima izbrojati koliko njih. Mislio sam da kada dođeš na YouTube, dođeš i niko te ne dira, radiš ono tvoje što sam prvi radio. Prvo kada bih dropao mnogi akaunte, po 10, 50, 100 akaunta, došao bi dotični Spalato Invalid. Kad moram tako da ga nazovem i sad ćete pojetu zašto. Dolar ukro akaunte, dolar skema akaunte, pima akaunte, ono, zavidi čovjek ono na maksi. Primetio sam da određeni ljudi ode na YouTube bi svašta nešto pokušali zarate neke slave, novca, sabova, brojeve itd. I onda sam ja rekao i počeo da govorim svima, boli me kura za suportere, uzmite ih sve. Nije kao da ne zarađujem od suporta 100, 200, 300, 400 evra mesečno, okej. Rekao sam, uzmite sve, ne treba mi ništa od toga, eto vam, najedite se. Također, rekao sam, idite na trovo, idite, snimajte na trovo, boli me kurac, neću da idem sa YouTube-a zbog trova, da odem na trovo da bi sad dobio nekih 6 evra, boli me kurac i za 6 evra. Ali isto tako, kao što sam uvek pričao i govorio, volim novac. Ali, više od svega toga volim kada... Volim nešto više od toga, a postoji mnogo toga što volim više od samog novca. To je prijateljstvo, to je ljubav prema nekom, to je ono kad imaš svoj obraz i kada ga čuvaš, kada si čovjek, jer svi smo mi ljudi retko ko je čovjek. I uspio sam da primetim da na ovom YouTube-u retko ko je čovjek i da su svi neki ljudi koji jure nešto kao neke muve za govnima, nemam pojma, samo na jedno misli i to je to.
I onda ja njih pitam, pa dobro, kada budete stigli do toga, šta onda sledeće? Ja sam mnogo razmišljam šta sledeće, šta sledeće. Pokušao sam sa giveaway-ima mnogo i bilo ih je dosta i apsolutno sam to radio savršeno, imao izuzetne, jedinstvene ideje koje niko nije imao, pa čak su i veći youtuberi krali, da ne imenujem sad i ne vraćam se nazad, ali verujte mi gde su. Da, meni neko nekad dođe i kaže, ukrao si ideju box fighta, ono, znači debilizam na maks. Dobro, sad da se malim od tih glupih ljudi. Point ovog videa je to šta se desilo sa dolarom i zašto se toliko promenio. Nisam se ja promenio, ljudi, samo sam odlučio da se ponašam drugačije, jer ponašat ću se onako kako možda meni ne prija, ali će me sačuvati nekih tako glupaka koji dolazi je dogovno. Ne bi se zvao dolar i onda gospoda da nisam mislio da to na nešto drugačije izgleda od ovog. Čak nekad je trebao ovaj kanal biti family friendly. Ali kada vam se nađu tako nekolicine ljubomornih, izuzetno ljubomornih ljudi koji apsolutno su dno dna i ne važe ni za šta dobro, samo za loše, koji su spremni vređati sve, sve ono ljudi moji, sramota, da li imali decu ili nemali decu, oni to upražnjavaju tek tako i nemaju ni malo praga tolerancije. Čisto da vidim sad kada ja počnem tako da vidim ko će da mi sudi, jer njima niko ne sudi. Ostalima je to smešno. Pa sada namestimo jednu razliku kada me svi pitate zašto sam se promenio. Mene zanima jedna stvar. Možete pogledati mene pre par meseci kako bih se ponašao pristojno, lepo. Jeste, bilo bi tu nekih gubljenja, ovo ono čisto radi zabave neke da nam bude smešno, da se smemo i ostalo. Ali kada nešto ode van granica, onda ode van granica. Odlučio sam da me apsolutno boli kurac, šta ću reći, koje reči ću izgovoriti i tako dalje, normalno, u nekim granicama normalno, ono, nećemo sad baš kao oni, ali tu negde da bude blizu. Čisto zato što odlučio sam da me tuđe mišljenje uopšte ne dotiče i da video sam da ljudi raznorazni su spremni da nameste svađe između youtubera i tekako lako. Što opet ne mora biti loše, sve zavisi kako se postupi. Tačni konkretno odgovor na vaše pitanje šta mi se desilo, zašto sam drugačiji, želim da budem drugačiji. Nije da želim biti drugačiji, ali moram biti drugačiji, kao prvo. Kao drugo, ne mogu više biti ona osoba koja će svima trčati u pomoć, davati besplatne akaunte, davati pare, davati pomoć, davati rejdove, davati sve i svašta, a na kraju ne dobiti ništa, pa čak i od tih ljudi kojima sam dao posao da me prozivi i tako dalje. Tako da sam odlučio da sve ide po zasluzi. Svi oni novi ljudi koji su bili banani u posljednjih par danima i dosta banani ste i nećete biti jedan banani. Kad ste bili krajne bezobrazni. Ne kažem da sam ja banan i slično tome, ali čisto hoću da razgraničim stvari, da nekome dajem dovoljno šanse, a on to i prokocka i onda nema više tu šta da se priča. Također, još jedna stvar koja se javlja jeste ta da opet se dešava ono da gubim subove, a više para zarađujem, ne znam kako. Da ne pokazujem analitik i to više se apsolutno nikome neću nikad pravdati, tako da me boli kurac i za to. Znači kad se probudim ujutru prvo kažem boli me kurac pa tek onda sumijem. Tako da, ko će shvatiti ovaj video kao hejt neke sati. Ako bude uspeo da nauči nešto iz svega ovoga neka nauči, gdje je velika škola. Nemojte ništa raditi više nikom ništa za džabe, jer će jednom prilikom kada budete odbili da uradite nešto za džabe, bit ćete ono govno, najveće govno koje postoje. Ali, uzmite obzir da treba pomoći ljudima i da trebate pomoći, ali samo onim pravim ljudima, a ne neki ljudi koji dođu prvi put na vas stream i kažu pomozi mi, pomozi mi. A onda vi njima kažete prvo mi plati da ti pomognem, jer nisi rekao ni čao, ni zdravo, ni dobar dan, ni kako si, pozdrav, subscribe-o sam se, nov sam i tako dalje, da te upoznamo pa da ti pomožemo. Znači ti si za nas stranac i ti ne možeš da tražiš pomoć bez toga da platiš, jer ako platiš onda možemo da pričamo odmah o pomoći. Ako te prvo upoznamo i znamo te i znamo da si okej lik i tako dalje i tako dalje, ti si možda učinio nešto za nas, možemo ti pomoći. Tako da, ruku na srce. Neću grešim dušu, od sada pa nadalje, ne znam kakav ću biti i neka to sve i ljudi shvate. Ko želi da prati kontent, neka prati kontent koji će izlaziti, ko ne želi da prati, ne mora da prati. Ali uzmite obzir svi, da svi vi koji dođete pravite neke drame i pokušavate da posvađate mene sa nekim tamo i nekog sa mnom,
normalno, kao što sam danas otišao na stream kod tog čovjeka i pitao sam ga šta se dešava, pa on došao kod meni i rekao, deca Kenjaju, budale, ne, nije rekao deca, nego budale Kenjaju. Tako će se završiti ovaj video, znači budale Kenjaju i Kenja će. Ako ja budem nešto rekao za nekog čovjeka, reći ću na streamu, ima tu sve. I također tu su svi dokazi o svemu što se desilo, što se dešava, imam apsolutno svo pravo da se ponašam kako se ponašam. Jer sam bukvalno izbačen iz konteksta nekog i ubačeno mi nešto što napišite kurac. Znači, ono, šta da vam kažem ljudi, jednostavno, neki ljudi su se previše trudili da unište sve što se može uništiti, ali nisu, uništili su sebe. To što sad ja, meni, tu imam, slavim 10.000 samo 10 puta, i zato me boli kurac, jer ostavljam jako važnu poruku svima, nekim ljudima koji mogu primetiti, vidjeti, vidjeli su, javljaju se, da se ne možete zajebavati sa svima. E sad ono, treće da kažemo, svi vi koji ste se zajebavali, prozivali i sasto nešto govorili i lagali, doće dan kada ćete morati se izvinite, da li to bilo preko YouTube ili lično. To zapamtite, znači to vam ne gine. Također, ja sam spreman da za sve što sam ja nekom nešto učinio, ono, nemam pojma, namestite intervju, ali za taj intervju ćete da platite. Jer izuzetno se zanimljive stvari dešavaju i ja više apsolutno neću da trošim svoju energiju niti vreme da objašnjam nekom tuđe gluposti koji su učinili ili nisu upućeni, imate videe pa pogledajte pa ćete skontati. A ako budete otišli verovali nekim ljudima čisto zato što vam kaže, kao što sam rekao pre 2-3 dana, glupi ste, a bit ćete još gluplji kada saznate da ste bili lagani od tih ljudi i vi te ljudi dalje podržavate, što je meni stvarno apsolutno strašno. Ne kažem da ne treba da ih podržavate, ne kažem da dođete svi mene da gledate, ne morate da me gledate ljudi, niko vas ne tera, nikada nisam kao oni zabranjivao svojim ljudima, nemojte da idete na ove streamove, na one streamove kod ovog, kod onog, idite, uzmite sve što svima uzeti, bože moj. Nisam branio nikom da od mojih ljudi fanova ode na tuđi stream, ali sam ih branio kada su ih tuđi drugi ljudi dirali, branio sam ih sa svime što mogu i kako god mogu. Makar pokopao sebe, tako da će to i ostati. Uvijek ću braniti ljude koje volim, uvijek ću braniti sebe. Da li bilo dobro ili ne bilo dobro, uvijek ću braniti sebe, ali ću reći pogrešio sam ili nisam pogrešio. Čisto da se razumemo. Uvijek ću stati na stranu pravde, ili na stranu onog čovjeka za kojeg znam da je čovjek i 10 puta bolji od onog čovjeka, pa makar onaj čovjek govorio sada istinu, jednu istinu, kako bi ne znam ja šta postigao. Oni čovjek za koga se odlučim, koji dobije respekt od mene, uvijek će imati respekt, uvijek će moći da mi se obrati za neku pomoć. Ne trebaju pare što se toga tiče, ali samo ako vas poštujem. Poštenje je jako danas teško dobiti. I ja ih imam kod onih ljudi kod kojih trebam da ih imam, što mi je drago. Da želim respekt kod ne znam koga, svega tamo, ko zna šta bi se ono radio da to dobijem. No, radim ono što mi je najbitnije. Znači, hejterima sam se najebao žena, što je vrlo bitna stvar i svega što imaju. Sada ne pričam opet zašto. Tako će i ostati. A vi klipajte, kao što sam rekao i govorim non stop, klipajte sve što svima klipati ako želite. Jer ako može jedan čovjek da dođe koji ima decu i izgrmi po decama, ženama, na razno razne načine, onda mogu ja da vam se ne bavim žene što radite. Ako može jedan čovjek da dođe od dece i da od njih namesti, da tako reći, Bože oprosti, jebem ti Boga, govna, i da njima manipuliše na takav način da stvara od njih i pravi od njih neke bandite koji bukvalno rade kao privatna armija, dislajkanja, reportanja kanala i ostalo, onda mogu ja da dođem i da kažem jebem vam svima ženu. Vi niste ni za ženu ni za decu. Ono, zanima me samo ako se javno ponašate tako kako se ponašate i koliko imate, kako ponašanje imate bez te kamere kada me sasut u facu, verujem da nemate nikako. Tako da ćete zauvijek biti dno dna ispod mene koliko god sabove imali, a ja ću ostati čovjek na nivou gospodskom, sa obrazom koji čuvam i uvijek ću čuvati, pa makar bio na kolenima i plakao, nikad neću reći izvini za ono što mi nije žao. Reći ću samo žao kada mi je žao i kada pogrešim i kada znam da sam pogrešio, a verujte mi da znam kada pogrešim. Ja ću to reći, reći ću pogrešio sam, žao mi je, oprostite ako hoćete, ako nećete, sudite mi. Tako da, što se tiče toga, ništa mi se ljudi nije desilo, samo sam malo razmislio i odlučio da otvorim novi list i počnem drugačije. Pa da je to vodilo, neka vodi.
Vi koji želite da podržite ovaj video, podržite ovaj video, i nisam rekao na početku da ga podržite, zašto sam deo prvo da čujete najbitnije. A ono manje bitno ćemo ostaviti za kraj, lajkujte, podržite, ono, boli me levo jaja, neću stavljati na početak videa, brzo svi subscribe, lajk, boli me ovo. Tako da, od sada pa nadalje, bit ću ono što jesam od uvijek bio, bit ću ja. I sa svima ću pričati na onakav način na koji sam od uvijek pričao s ljudima. Sve reči koje budu proizlazile iz mene upućena vama bit će ono što ja mislim i što želim da kažem sa odgovarajućem porukom i tako dalje. Apsolutno više niko neće moći da utiče na moje reči šta ću reći, na moje mišljenje za nego i tako dalje. Ako budem teo nešto da mislim, mislit ću, a ako budem teo nešto da znam, pokušat ću da saznam. Tako da, ljudi moji, nemojte da uzimate na zlo to ako dođem i ban vas, nemojte da uzimate na zlo ako vam kažem bilo šta, jer vrlo dobro znam kada kažem nekom nešto šta znači to. I nemojte u tom momentu da budete previše uvređeni, počnete da se glupirate, ali onda ćete samo namestiti još gore. Samo saslušajte, iskulirajte i recite dobro, nisam razumao, pitajte normalno, ja ću vam normalno objasniti. Ako mi dođete sa nekim tonom tu podjebavanja za jebance, nemam vremena za to i samo ću da vas banam i otrću vas u kurac i reći ću vam jebem vam majku. Ako imate sestru mlađu, još bolje. 18 plus samo. Tako da, pre svega želim biti čovek i ljudima ću vraćati onako kako zaslužuju i kako su oni meni davali. I neki ljudi koji imaju respekt kod mene, učinit ću im uslugu dok svi ostali imate da platite sve to što želite da dobijete. A ako mi bilo ko bude platio da uradim nešto, normalno obrazložit ću koliko šta može. Ako ne budem uspeo da ispunim to do kraja, normalno vratit ću deo novca, dogovorit ćemo se, opet nije problem. Sve je pitanje dogovora i ko će koliko taj dogovor da poštuje. Ja sam čovjek svojih reči. I ako se nešto dogovorimo, želim da poštujemo oboje taj dogovor ili koliko god da nas ima. Ne želim da se danas nešto dogovorimo, a da sutra bude nešto sasvim treće. I to je to za ovaj video. Dolar se nije promenio, samo je dobio veća muda. Veća muda od Spalata. Ako niste znali, fun fact. Spalato, nažalost, ima samo jedno jaj i to je razlog njegovog ponašanja kao pičke. Valjda ima manjak testosterona pa se ponaša malo više kao žena, ne znam, ali neki ljudi mi govore u prvoj drami kad me isprozivo mani Spalata, on je malo lud, on je bolestan i tako dalje, pa slušaj sad. I sad mi isto to govorite, pa slušaj sad. Boli me kurac što je na socijali, mnogi to ljudi rade i koriste i ovdje u Srbiji. Snalazi se čovjek, svaka čast poštujem to što je uspeo. Ali me boli kurac što je na socijali, boli me kurac što nema. I boli me kurac što je on youtuber i što ima toliko i godina i što mu je rođendan i šta god da mu se dešava u životu, novo i staro, boli me kurac za sve to. Također me boli kurac za sve ostale ljude koji bilo šta, nešto kažu, nešto. Nemam nikakvog mišljenja za ostali ljude, sam neki ljude sad trenutno koje spominjem, a ostali vidjet ćemo. Nisam imao šanse da ih upoznam da mogu bilo što da mislim. Tako da, kao što sam rekao, boli me kurac za sve njih, boli me kita lastina. Od mene nikada nećete dobiti dislike rate, od mene nikada nećete dobiti da vam reportam kanal. Ali šta ćete dobiti? Dobište kao Mile Puma što je došao i lagao nas je sve da je dobio strajk da ne može da streama nekoliko dana. I sad ću vam iskreno reći, ja sam taj odgovoran čovjek koji mu namestio da mu se video ukloni, iz normalnih razloga. S obzirom da je on meni slao grifere 10 dana, reporto kanal, dislike i svašta nešto lagao nam na streamu i podržavao vređenje mog oca sa najbot komandama itd. Taj jedan video stream koji je imao, ja sam ga uklonio, ja sam došao i rekao sam ja lično, ja niko drugi, ja sam došao i sredio sam šta sam sredio i ugasio sam u live. Zato što je radio, kršio je više pravila od YouTube-a nego što je dozvoljeno. I kada vas je lagao da ne može da streama par dana i tako dalje, onda kad je u live ušao da pokaže ko ja lažem ovo, on i kad je pokazao email, tamo email govori da možeš da streamaš i da nije ništa, da tvoj kanal nije oštećen. A ono vas je sve lagao da ne može da streama. Tako da su ovo neke činjenice koje ja iznosim. Da mu tada možda nisam to uradio, došao bi neko drugi i stvarno bi dobio strajk. I on prilikom čovjek je naučio jednu vrlo bitnu lekciju tada. Znači, naučio je da ne laže,
da je dobio strajk, pa onda u live duđe ekspoza samog sebi i naučio jednu stvar da ne radi što je radio i više ne radi. A vi ljudi koji kontate, skontat ćete i saznat ćete šta je to. Tako da, prestao je jednu stvar da radi jer je shvatio da krši YouTube pravila i shvatio je i dao sam mu do znanja da takve stvari koje radi i krši pravila da mogu postojati sankcije. A ja da sam veliko govno moglo je biti mnogo više od toga. Tako da nisam, ja ga smatram kao kolegom streamerom s posla i opet sam imao obzira. Ali sam ga naučio lekcijom da ne krši toliko YouTube pravila, zato što svi YouTuberi i ljudi koji su ga podržavali ovako mogu da odu. Zato što su ti ljudi na prodaju, kao što su bili kod mene, potišli kod njega kad sam prestao radi GV, tako će se desiti isto s njim. I ako ništa drugo, uzmite ovo kao lekciju za sve i probajte nešto da naučite iz onoga što se mene dešava. Vidjeli ste da sam napredovao jako brzo, odjednom sam sve počelo urušavati zbog dvoje, troje ljudi koji su željni para, govana i šta ti ja znam. Također, mnoge stvari neke su tu dešavale mojom rukom, ali nikad nismo išli grifati, nikad nismo išli dislajkati, reportati itd. itd. Jednom smo grifali kada čovjek je slao grifere 10 dana i onda sam je rekao kraj, nećeš da slušaš, sad ćemo ti jevemo kevu. Otišli smo, namestili smo striv, grifamo Miletu Pumi i onda su svi prestali da grifaju. Svi su odjednom saznali jao, Miletovi moderatori grifaju. Tako da sam namestio primjer i pravit ću primjere. Kao i za to kada je lago da dobio strajk, a nije dobio strajk, nego je bio reportan zbog nečega što sad neću da govorim. I trebao samo jedan report kvalitetan da se to učini, a on zna vrlo dobro šta je učinio i da je pogrešio. A ako vas zanima zašto je dobio strajk, a nije mogao da streama, u stvari je mogao da streama, neka vam on objasni. Neka vam opet pokaže email da je rekao dobio sam strajk, a u mailu piše da nije dobio strajk, nego da je lagao samo. Tako da to je to. Ovdje se završava i video. U budućnosti očekujte slične video ovakve. Znači, samo činjenice, teške činjenice. Dakle, oni svi vama nešto samo lažu, a ne iznose nikakve činjenice. I možda će se pojaviti neki video dole, o dolaru, kako ovo, kako ono, pa ljudi, odmah da vam kažem. Pogledajte i te videe, pa vi verujte ako hoćete u njih. Ako nećete, dođite mene pitati, ja ću vam kažem. Isto tako, ako vas zanima bilo šta drugo, moguće, vezano, što znate i hoćete i da kupite ili bilo šta slično, samo se javite na email, svašta se nešto može srediti i uraditi. I ponude nisu za sve, već za kvalitetne ljude, ozbiljne ljude koji žele da nameste promjenu. Tako da ljudi, moji dragi, svi se subscribeajte na kanal The Bandara, veliki pozdrav za njega i ostale kolege streamere koji nisu na prodaju. A za ove što su na prodaju, neka mi se sagnu samo i naduvaju jaje ovako velika da budu još veće nego što jesu, jer oni ih nemaju. Da imam muda kao od bika zlatna. Veliki pozdrav za sve vas, ljubim vas dolar, budite pametni, čuvajte obraz. I uvijek budite iskreni, ako morate da lažete, lažite danas, a sutra recite zašto ste lagali. Nekad je bolje lagati, nego reći istinu. Za bolje dobro, na dužu stazu. Jel možda trenutno, kada bih pričali o nečemu, bolje je slagati, da bi se situacija kontrolisala, da ne bih izmahla kontroli, a kada se smiri kažete istinu. Tako da, to vam je primjer zašto nekad bolje lagati. I to ne znači da sam sad bilo šta lagao. Tako da to vam je to, veliki pozdrav za vas, dolar je tu, kome treba pomoć za bilo šta, kao što znate, dolar je uvijek tu da pomogne i ne bi bilo prvi put da pomožemo, tako da uzmite u obzir ljudi. Da ne volim kada dođu neki streameri i kradu mi ideje, da ne volim kada dođu ljudi i uništavaju ono što gradim. Takvim ljudima ću se preko interneta na ovakav način pozdraviti, a na neki drugi način drugačije pozdraviti. I šta se tu može? Uživajte ljudi, ćao i kao što sam rekao, čuvajte obraz, imajte muda i nemojte nikom da pokleknete ni za šta. Pa čak i ako vas ucenju i kaže ja mogu svašta nešto da uradim, recite mu možeš samo da mi popušiš kurac. I koliko god da neko može nešto da ti uradi, neka uradi. Samo neka uradi, kao što su ovi rekli. Dobro, bolim uvo i onda sam ih sve ispozio i sjebo sam ih na maks. Tako da, vrlo dobro pazite kada govorite nešto da li možete ili ne, jer ako ne možete onda ćete ispasti glupi, a ako možete dokazat ćete poentu kao što sam ja dokazao. Mile Pumova se lagao,
da je dobio strajk. Ja sam ugasio stream zbog određenih stvari što je uradio. Pogledajte i zašto. A da uzmem u obzir ostale razloge, to su zato što mi slao grifere, zato što me prozivao i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Šta se desilo sa Splatom? Rekli ste da ga pustim, onda da ga pustim sad. Pustio sam ga onda, ali sad ga ne puštam. Jer će se opet vratiti. Znači, uništio sam ga prvi put do kraja, skroz. Samo mi nije jasno kako ima te preglede toliko, a nikoga ne gleda. Ako neko zna, nek mi se javi da sredimo nešto. Tako da sve po zasluzi. I ne puštam nikog više da me jebe. Jer sad ću ja malo da jebem. Pa makar bio taj jedan ili to dvoje za koje ću vam pričati vrlo često i iznosit ću vam činjenice da vidite u stvari vi kakvi ste ljudi. A vi, deco moja draga, koji volite te Fortnite giftovi i ostalo slično, neka volite, ali nemojte da dozvolite da ti ljudi utiču na vas na bilo koji način da od vas stvara loše ljude. Neko oni psuju i bilo šta, to ne mora da znači da je loše ako vi ne primite to loše i pokupite to od njih. Ali nemojte da radite ono što traže od vas, nemojte biti bezobraznici nikako. To su oni i to neka oni ostanu. Ne treba zlo da se širi na takav način od starih ljudi, od ljudi koji imaju decu, na našu omladinu sa Balkana, da svi misle da smo nešto najgore. Ljubi dolar, pamet u glavu. Ćao. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja stres pa ne biraš.